Pa dobro. Idemo potražili WC. Samo polako, idemo lijepo. Idete, gdje je WC? Ovaj nemoj. Maka, potičeš me sad da neću svi svojim reći. Čekaj, ne mogu me tuđi, ja ovdje nijem plekao. E, tako. O, gospođe, ja, kažem da mene nisi bila u lančama, jel? Ne kažem, dragi, ti slušam i Anju, da mislim da sam mogu. Da je zoro, da je zoro. Vašu grupu, ne mogu vas. Zvani veliki slav, kako ne, samo snimajte, Ana, predivno. A to vam je njega kažem, da, da. 87 metra. 87, evo veliki. Veliki, ajde, molim da nam. 87, ajde, možemo što hoćeš. Evo, ja
redu. Samo tu tamo vam dosta prše, bit ćete mokri. Ovdje je jako fino stati, znate? Da, nema problema. Thank you.
se vidi, pa to su trebali davati u kini, da se sada ovaj... Ovo je stvarno pretjerano. Da, da. Da. Je. Da se popunija broj. Na brodu na brodu bi se bilo. Treba sam da usvjetimo.
Ja mislim da smo mi sada sve s tim i da možemo im pokazati. Popunjavamo onu krazinu što, ovaj, što mi je ono bilo zatvoreno, znate. A krasan je ovaj divan. Da, da, da. E, opet se mi uši kao glumci.
Nema nija pojma kasa. Pa i sada imate praznog jedan dio. Da, i sad, da, mi sad kod presnimavanja kreato. Ja,
koliko to vreme nam bude? Pa da kola dođe od osko sad je 15. Dobro, da budemo. I sad ja mi ćemo tu dobro. Od izrusa, da četiri onaj. Da vidi nek su rike. Ne mora da se pije. Specializaciju da budemo turisti. Thank you.
Ali lijepo je za mir. No, samo je to jako za. Da mogu ja. Da bi mogla da sam polako išla polako. Kad neću da nikad žele. Ne, neko požure, ne možeš. Ne mogu. Ti moraš ići. Da, pa dobro, možda bi, ali... Da, ovo su kad priči. Da, Jana? Da vidim šta ste uvali. Slakovi. A, slakovi, slakovi, odlično. A možda je dobro i ovo za temperaturu? Dobro, da mi je bolje. Da, mi je bolje. Da, mi je bolje. Da, mi je bolje. Pa nisam ja ni mislila, znate, ali kad mi neko na početku počne pitati gdje se ovo, onda ja se...
Vi ste rekli kod izlaza jedan da se nađe. Tamo dole. Vesna, treba klasu. Ma jasno, pa mislim vam da ste... Pa uzet ću zode, ali ne. Hoćete popiti sa šta ili ćemo ići? Ne znam, nisam kakav je plan. A ja mislim... Moramo jest mi sada. Ko će vi žuriti? E, a ti je ruža. Ne morate raditi. Mi ne možemo više, ja smo Pođe Ivanka, evo me. Bueno. Oh, che sbleggia! Sbleggia un po'. Ajde, ajde, dođete, dođete. Koliko ste nas ovaj snimili? Da. Ja pa moram imati. Pa kazetu moram ovaj. Interesantan ovaj film. Nemojte nas u krupnom planu, mene je pa ja vas mogu udaljiti. Dobro, ali niste nekoj. Neko žena. I ti tišu. Ja vas uvijek moram s vodom. S krijanjom. Znači, ti mi jesmo ja i Marija tu. Neće vam vam nositi. Ne što je Joško pali. Svaki sposa ovaj para tamo. A, Joško je mišo, mene. Dobro, evo ga. A, vi ste tu karta, ne mogu, to smo svi. Jesmo svi. Jesmo, svi smo, ja mislim da je. Molim. Papa, ajde vaša papa, vaša papa. Papa, ajde vaša papa. Papa, ajde vaša papa. Ne možeš drugi. Ajde dole. Ne možeš. Ja mislim da smo svi. Gdje smo? Popija što smo. Popija što smo. Jeste popila. Da je popila. Učem da. Popila su uzmano radi. Zato vam prezimu. Da je popila. Da svi mi tijeli. Pa svi se popili. Radi će jedna druga. Malo me rozne dođe. A to mi je i... Ja sam svi plaća. Ja sam na jedan še iza nas. Ne, ne, autobus. A ja, znaš ono kad sam išla gleda da su došli da... Da, iza nas. Ja brže bi se ovom, ja vam znate, mi sad još malo pa idem. Mislim da smo obavili posao dosta dobro. Na početku nije krenulo dobro i rekli smo nek su im, nek da su im bar ostali kad su tak bezobrazni da nas neće pustiti do kraja u Plitvice, ali mi smo obavili naše sve za... Joj, ne znam da sir kupujem, pa recimo ovaka, ona ne, ona snima, pa sir kupujem. Osjećam da sam jedan platila i još ću dva. Dobro. Tako tri pa nas. Možda se davno kao sad, nek možete još birati. A ovo je? To je... Dinjan. Da, da, Dinjan. Pa isto to isto. Hahahaha.
to je krasno. Neću vam ništa biti. Ja pa ne, vama ja govorim. Pa ne znam, šta? Sad ćemo to neći. Ipak će kazati da, eto. Čisto malo. Ako treba da je nestane, nestane će biti. Soli se on, to se kuha mlijeko i soli. Ali imaš ti budu neslani, bude možda manje slani. Kaki je, Dragice, slan? Mjereno slan. Jesi probala? Dobro je kasa, evo, ti bi se trebalo. Ja sam još uzela. A je to od krave, sir ili od čega? Da bi se iskupila doma. Eto. Od čega je sir? Od koze, kaže. Pa nisam mi pitala od koga. Svašta mi je da se... Da. Ajde, Anica, brate, mili, gle. Što se dolazi? Pa mora se. Da je Anica bila? Kaže, 55, ja mu se volala dati, on je kaže, pa možete i 50, on kaže, neko pogledam kuća kakav. Ma da, kad vam ja kažem da ja nemam ni kuću, da je pred kuću. To su ti
Ali se probudili. Da, pa svi, tako mahati svi. Hvala da su svi. Nam je kuća mala, na njoj su prozora dva, a na njoj cvijeća zajna, poruča proljetna. Možda je draga u nje, sve
i među ženama i blagoslovljen plod utrova Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bjaše na početku, tako i sada, i možda i vijeke vijekova. Amen. Otca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Bogu hvala što smo svi se i zdravi i sretno vratili kući. Hvala. Ja se izvinjavam s tim. Evo na to preko puta stane. Ajde, da to ovaj, ovaj. Uviđenja majstore, hvala. Od jutra do najveće, njih treba snimiti. Vlado, ti je.